U ovom klipu ćemo objasniti, kao što sam rekao prošli put, kako da okrenete redosled ovih karaktera. Kako da dobijete ovo kako bi trebalo da se dobije. Znači, mi ako ovdje uradimo findReader.baseStream.position da je jednako što i 0x01 i ovamo napišemo int temp je jednako što i findReader.read int 32 i onda napišemo textbox 1.text je jednako što i temp.toString zato što nam trebamo pretvorimo broj nazad u tekst. On će pročitati ovo ovdje i dobit ćemo broj. Ali sad pored tog broja da napišemo i u heksadecimalnoj vrijednosti temp.toString i stavimo ovdje x da to možemo da poredimo. I sad kad upalimo program možete da vidite da je sve pročitano unazad. 6a, 26f i 76. Sve je unazad pročitano. A i sad to da okrenemo i kako ćemo to uraditi. Mi moramo prvo ručno da pročitamo ova 4 bajta. Po redu. Pa onda da ih okrenemo. Pa onda da ih konvertujemo u int. A zašto ćemo da ih okrenemo kad su oni nama već ovdje okrenuti? Pa vidite, on kad čita int, vi njemu kad date bajtove, on će ih okrenuti. Mi ako ih okrenemo jednom, pre nego što ih on ponovo okrene, mi ćemo dobiti isto na izlazu. Znači mi sad ako bismo ovdje isčitali ručno byte array, isčitamo 4 bajta, primjer buffer je jednako što je br.read bytes 4 komada. Jer int 32 je 4 bajta, 32 bita. I onda ovdje možemo da stavimo array.reverse, da je okrenemo. I stavimo buffer. Mi ćemo je jednom okrenuti. Mi ako bismo sad ovdje stavili, ovo je jednako, možemo samo bitconverter.toInt32. Bitconverter vam prebacuje između bajtova i određene vrednosti. Naprimjer, prebacujemo bajtove iz buffera od nulte vrednosti, od početka, nazad u int32. Ako stavimo ovdje ovo, ne koristimo array.reverse, ako ne okrenemo, mi ćemo dobiti potpuno isto. Evo sad ću da vam pokažem, ctrl+F5. Otvorimo naš tekstualni file. Kliknemo čitaj. Evo vidite, smo dobili potpuno istu stvar. Mi ga nismo okrenuli, mi smo pročitali 4 bajta i dobili smo ih po redu. E, ali onda bitconverter ih je okrenuo. E sad, ako mi njih okrenemo, pre nego što ga on okrene, mi ćemo dobiti onako kako bismo trebali. Znači ovdje možemo da stavimo array.reverse, da okrenemo buffer. To znači da je ono što se nalazi na kraju će doći na početak. I kad upalimo ovaj program, znači upamtite da ovdje je 6a bilo trenutno. Sad se upalio novi program, kad smo krenuli buffer. Sad kad pogledate čitaj, možete da vidite da ide 76, 6f, 26a. Mi smo njemu dali obrnutu vrednost. I on je obrnutu vrednost okrenuo i pročitao je ovako. Znači, mi smo pročitali sa leva, sa desna na levo, a bitconverter je to pročitao sa leva na desno. Znači, on ga jednom okreće, a mi smo ga okrenuli još jednom pre toga. Jel? Ako ga on okrene 180 stepeni, mi dobijamo 180 stepeni okrenuto. Ako mi okrenemo 180 stepeni, pre nego što je on okrenuo 180 stepeni. Znači, mi smo okrenuli jednom pola kruga i onda je on okrenuo jednom pola kruga, dobili smo cijel jedan krug i vratili smo se na početak. Tako da se ništa nije ni promenilo. Pročitali smo onako kako piše ovdje. Naravno, vi u bitconverter možete staviti i u neke druge vrednosti. Ne mora biti int 32, samo pazite da ima jednaku količinu bajtova. Tako da to bi bilo to za ovaj klip. Hvala vam na gledanju i pozdrav.